Kada se pojavila vest da je Slađana Milošević preminula, javnost je ostala u neviđenom šoku. Kako piše Republika i kako je za Republiku otkrila pevačicina poznanica, rekla je sledeće. Slađana je u testamentu navela nekoliko imena. To su bili ljudi koje je mnogo volela. Sa svima je bila dobra, a samo je neke mnogo volela. Ona je znala da nije mogla da se izvuče iz kanđi bolesti, pa je želela da se znaju neke stvari posle njenog odlaska. Najviše je sve dirnuo deo za haljine. Napisala je na papiru da samo njene drugarice mogu da nose njene kreacije i stvari da niko drugi ne sme da ih dira. To stvarno tera suze na oči. Za druge stvari se nije brinula. Znala je da je u miru sa svime što se dešava, bez obzira na to što bi možda i njeno stanje bilo bolje da su se i doktori prema njoj ponašali kako treba i sa više pažnje. To je stvarno bilo strašno. Žalila se jeste, ali je gledala i da sve preglede pregura, da nikome ne bude na teretu, govorila je poznanica pevačicina, piše Republika. Javnost nakon ove vesti ostala je u neviđenom šoku, ali i cela estrada ostala je u neviđenom šoku, pa tako su se mnogi oprostili od nje na društvenim mrežama i svi oni ljudi koji su je voljeli, cenili, poznavali, poštovali, opraštaju se od nje na društvenim mrežama. Kada je ova informacija ugledala svetlost dana, mnoge je naterala na suze i mnogi su čak i zaplakali, s obzirom da niko se nije nadao ovako nekim zaista tužnim vestima.